Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Mladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Oni koji nas redovno gledaju znaju da smo prošlu godinu završili pričom ili razgovorom o pozorištu, jednom jako lepom pričom o kulturi i pozorištu. Naravno, mislim da je naš grad Novi Sad, koji je prošle godine i bio Evropska prestonica kulture, i zaslužio da baš sa takvom pričom završimo tu 2022. godinu, a večeras nastavljamo tamo gde smo stali i večeras ćemo malo više govoriti o jednoj jako dobroj predstavi koja se igra u pozorištu mladih. Reč je o predstavi Na Vukovom tragu. Predstava je, igra se kod nas u Novom Sadu, ali predstava je igrana i u drugim državama i u drugim gradovima u Srbiji i u drugim državama u okruženju, ali čak i u Francuskoj, i osvojila je brojne nagrade. Predstava je lutkarska i u toj predstavi glumci glume, ajde da tako kažemo, ovaj predstav konkretno životinje. Kako je to kada glumci, zapravo kada lutke glume? O tome večeras ja razgovaram sa glumcem iz pozorišta mladih, Sašom Latinovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Ali, odmah da kažem, pored toga što ste glumac u pozorištu mladih, vi ste i profesor na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Eto, da i tu funkciju nekako ne izostavimo, jer ćemo i o tome, nadam se. Da, mogli bismo i da im promenimo redosled, ali je tako, da. Svejedno, mislim da ćemo imati vremena da i o tome razgovaramo. Predstava Na Vukovom tragu. Kakva je to zapravo predstava? Zašto se o toj predstavi toliko mnogo govori? Pa zato što je nekako drugačija od predstava na koje smo navikli kod nas u gradu. Dakle, divno je što se ta takva predstava rodila baš u pozorištu koje 90 godina slavi lutku i predstave sa lutkama. Dakle, pozorište mladih je naše najstarije lutkarsko pozorište. I imali smo tu dobru i veliku sreću, jel da? Znate, umetnička dela se ne rađaju baš svaki put i svake godine i ne možete igrati iz predstave u predstavu fantastično, briljantno i tako dalje, niti svaka predstava može da ispadne vrhunsko umetničko delo, jel? E, mi smo imali sreće da nam se to desi sa ovom predstavom. Predstava je nastala po romanu Jacka Londona Zov divljine. Čuvenom romanu, da. Tako je, da, po kojem je odmah nakon naše premijere izašao i film. Ne znam da li ste prilike imali da što je. Dakle, mi smo ipak izašli pre filma. Vi ste pre filma. Tako je, pre američkog blockbustera. Da. Smo izašli i to je sreća što je ispalo tako. Ne bih, meni lično bi bilo krivo da je bilo obrnuto. Nama je u pozorište, po preporuci naše glumice, koja je bila u Norveškoj na nekom doškolavanju i čula za Jakuba Maksimova, koji u Češkoj, na Praškoj akademiji, pravi odlične predstave. I predložila našoj tadašnjoj direktorki Emiliji Mrdaković da eventualno pozovemo nekog mladog iz tog dela Evrope, jer smo do tada imali prilike često da sarađujemo sa Bugarima, da probamo neku drugu vrstu lutkarske estetike i drugu vrstu lutkarske škole. Emilija se na to nije oglušila, na sreću, pozvala Jakuba, on je došao sa predlogom da se to radi, oni su iz Češke doneli lutke, on je došao sa Kristina Arandija, mislim da se zove devojka koja nam je radila kostime, scenografiju i lutke. Izradu lutaka potpisuju neki drugi ljudi čije imena trenutno ne mogu da se setim, ali to svi imate na sajtu pozorišta mladih, koga zanima, slobodno neka ode na naš sajt i neka nas često tamo posećuje, ima tamo dobrih informacija. I oni su došli sa tim lutkama, okupili smo ekipu i onda smo krenuli u jedan jako uzbudljiv u stvari proces. I ono što je vrlo zanimljivo, što je proces izgledao poput nekakve radionice. I sad takvi procesi su uvek jako zanimljivi i iz takvih procesa nastaju stvarno jako zanimljive predstave. Jakub, iako je tada završavao, on je tada, mislim, bio na završnoj godini osnovnih studija, dakle on je izuzetno mlad čovek, trenutno je na doktorskim studijama na istoj toj akademiji, DAMU akademije u Pragu, za performans i lutkarstvo, to im je naziv akademije i odsek. Došao sa tom pričom i pustio nas je malo da se igramo. Prvo smo ispitivali lutke, tako počinje svaki proces rada na lutkarskoj predstavi. Dakle, dobijete lutke,
koje istražujete u smislu šta je sa njima moguće uraditi, za šta su one sposobne da izvedu, šta možete njima, kakav efekat možete da izazove, kako one hodaju, kako dišu, kako gledaju. Dakle, vi u suštini... Kako postaju žive. Tako je. U suštini radite ono što je Slavčo Malenov, kada nam je držao nekakvu radionicu sa marionetama, kazao, vi vaspitavate vašu lutku. E, tako smo se mi igrali, vaspitavali naše životinje, odnosno uglavnom pse, jednog jelena, ispitujući šta sve one mogu. A onda nam je Jakub izneo nekakvu vrstu scenosleda, nekih 10 scena, nazive tih scena i kazao, pošto smo mi naravno svi pročitali roman i došli spremni na prvu probu, nismo imali nikakav tekst za prvu probu, onda je on došao i kazao, e sad hajde da vidimo šta od toga može da se pokaže i kako. I onda smo mi improvizovali. On je sedeo, sve to pomno beležio i ono što mi je bilo fascinantno, imao je nekakav osjećaj za to koliko sme da traje određena scena. I onda nas je svaki put sputavao kad bismo se mi razmaštavali i igrali, on je kazao, dobro, ali ovo ćemo izbaciti zato što to prebazilazi vreme za scenu. Pa ovo nećemo, dakle ova scena treba da traje 3,5 minuta, jel da koji sekund gore dole, ali toliko. To je meni bilo jako čudno, jer do sad uopšte nismo radili na taj način, nikada. I bilo mi je jako čudno, ali posle sam shvatio, pošto je, kako kažem, to je vrsta fragmentarne režije. Vi pravite kao kamerom, jel, kad pravite kadrove, pa gledamo ovu scenu, ide zatamnjenje i otvara se sledeća slika. E, po tom principu je on režirao i ovu našu predstavu, koja je ispala izuzetno, mislim, kako kažem, ne mogu da kažem ispala, mi smo je napravili, ona nije se sama desila od sebe, jel da, desio se jedan dobar spoj zanimljivih ljudi, naše predanosti i vrednog rada, njegovog rediteljskog dobrog, čini mi se da će biti fascinantno dobar reditelj kada poraste još, kada se još razvije, dakle, jedan ovako vrlo zanimljiv umetnički čin. I to publika prepoznaje. Mi je svaki put igramo zaista punim srcem, potpuno predano, toliko da se i povredimo, a da ne osetimo da smo povređeni, jer smo potpuno koncentrisani na ono što radimo. I publika zajedno sa nama diše. Ona se igra sa publikom na pozornici, nama je publika metar od nas, udaljena. Oni su udaljeni metar od te lutke i od nas i mi jedni druge zaista čujemo kako dišemo. I to je jako jedan uzbudljiv, zanimljiv scenski događaj i doživlje i za nas, a i za publiku. Da, i kažete publika, međutim i kritika je prepoznala kvalitet ove predstave. Vi ste gostovali i osvojili ste brojne nagrade, pa evo da nabrojimo neke ili koje su možda vama. Znači, i predstava je dobijala nagrade na festivalima na kojima je učestvovala, ali i vi kao glumac i animator. Pa to je sad, da, to je večita... Animator glavnog lika, evo da. Da, pa to je tako, to je večita sad ono muka lutkara, jesu li animatori ili su glumci i tako dalje i tako dalje. Da, prepoznali su kvalitet, kako kažem, kvalitet nikad ne ostaje ispod radara. I mislim, kako gde god da se to nešto desi, za to se nekako čuje i vidi se. Znate, kad imate jako kvalitetnu stvar, onda se ona čuje i vidi na sve strane. Možda je zanimljivo pomenuti da smo bili na tom festivalu Pierrot, koji je recimo u Bugarskoj, i to je festival lutkarskih predstava za odrasle. I tamo smo učestvovali sa našom predstavom i dobili Grand Prix, što je, kako kažem, izuzetan uspeh. S obzirom na to da mi nemamo u državi lutkarsku školu. I nemamo tu tradiciju koju imaju Bugari i Česi. Tako je. I to je izuzetan uspeh za naše lutkarstvo. I to da su to oni tamo prepoznali, pored toliko njihovih lutkarskih pozorišta, oni dakle imaju lutkarsko pozorište u svakom gradu, imaju ih možda i po više u jednom gradu. Dakle, tamo je ponuda, kako kažem, mnogo brojnija i veća je. I konkurencija je jača. Dakle, nisu učestvovali samo bugarske predstave. Tako da smo u toj, kako kažem, nekoj svetskoj konkurenciji uspeli da osvojimo tu nagradu. Onda nas smo preko Asiteže bili do duše, nažalost, trebalo je da idemo uživo, trebalo je u Japanu da igramo, u Tokiju, na Asitežovom međunarodnom festivalu, na tom Asitežovom kongresu, ali to je festival predstava iz sveta, gde smo od 2000 predstava iz sveta lutkarskih bili izabrani u 25.
I tada smo morali da idemo online jer je bila korona i COVID zbog svega toga. Tada smo se uživo uključivali, mi smo bili u našem klubu u pozorištu, pa smo nakon predstave imali razgovor sa publikom koja je to pratila online i sa njihovim kritičarima i to je bilo jako uzbudljivo. Naravno, sve smo morali na engleskom, pa je to bilo još dodatno uzbudljivo na sve to tako, jer nemate priliku baš često da govorite engleski kod nas i tako dalje i tako dalje. Tako da, eto, recimo... Ali stigli ste i u Francusku. I u Francusku, u Šalon. Je tu bila jezička barijera ili ne? Jako zanimljivo, recimo, da, predstava nema puno teksta. I to je isto jako draž te predstave. Jer je ona nekako... ima puno atmosfere, ima puno emocija. Vi vidite psa, prepoznajete sve, kako ga kažem, pseće elemente, životinske elemente, međutim, vi kod njega osjećate emociju, osjećate njegovo razmišljanje, vi vidite šta on, o čemu on razmišlja, kako se sticajem okolnosti bori za preživljavanje u situaciju u kojoj se našao, kako se od jednog psa koji je odgajan u izobilju vraća svojim korenima i postaje predator koji mora da lovi da bi preživeo. Nešto što mu nikako nije bilo sklono, jer vidite ceo taj proces, to mi pokazujemo u predstavi, naravno, kako on na početku dobija hranu i kako ga timare i maze i kako je on, kako ga, ono, drže ga neperfektno čistim, do toga da je on, da mu nedostaju delovi dlake, da je sav povređen, da mu je polomljena noga, da ga niko ne prihvata u tom okruženju u kom se našao. Na kraju on sam lovi da bi preživeo, dakle, taj njegov instinkt i nagon se ponovo budi u životinji. I imate tako, recimo, više slojeva od kojih, jel da, mlađa publika prepoznaje jedan sloj, stariji prepoznaju sasvim neke druge, jel da, simbole i vrednosti. Da, izvinite sad ako sam vas prekinula. Ne, naravno. Da vas pitam, u jednom momentu ste rekli lutkarske predstave za odrasle. Za koga je ova predstava? Za decu ili za odrasle? Ili i za decu? Da, i za decu i za odrasle. Ja sam tog stava, lično, jel da ja, da je svaka predstava koja je dobra, ona je dobra i za decu i za odrasle. I, mislim, publika mogu biti i jedni i drugi. Naravno, deci je primereniji određeni sadržaj, jel da, ili nešto nije primereno prikazivati u određenoj starosnoj dobi. U tome bih, recimo, razlikovao predstavu za decu ili za odrasle, ali ova predstava je, kako kažem, sam roman je pisan da bude i za decu i za odrasle. On sam u sebi već sadrži različite slojeve koje vi kao čitalac, jel da, čitajući ga sa 10 i čitajući ga sa 70, drugačije doživljavate i drugačije iščitavate stvari. E, tako i ova predstava, u stvari, korespondira sa publikom od 10. Mi je preporučujemo za decu ne mlađe od 10 godina. Da, zato što ima scena nasilja, predstava je brutalna, dakle, kao što je život brutalan, takva je i lutkarska ova predstava, što te lutke dozvoljavaju, jel da, dozvoljavaju da se udarajući lutkom o lutku vi čujete zvukove koji su strašni, a oni se zaista čuju u tuči, u tim situacijama. Dakle, deluje na mnogo nivoa i još što je zanimljivo, jel da, u toj predstavi jeste što mi sve zvukove proizvodimo na sceni. Dakle, nijedan zvuk nije artificijelan, ništa nije nasnimljeno. Sve što čujete je produkt naših glasova ili određenih objekata kojima proizvodimo određene zvukove. I to imamo, naravno, našeg Dejana Šarkovića, koji je za bubnjevima. On je, u stvari, to je, on je jedini instrument zapravo koji koristimo u predstavi, a to su bubnjevi. Imamo jedan čak song dvaju pasa koji se tuku i ta scena tuče između dva psa je, u stvari, song. Da. I on je isto brutalan, bez obzira na sve to. To je ritmizovano lajanje, neko... Ali dajde da ne pričam previše. Da, treba otići, da, i pogledati. Da, predstava stvarno onako jedan vrhunski umetnički užitak. Da. Ali, znate, kada odlazimo u pozorište i kada gledamo vas glumce i onda tako neki koji vole da odlaze u pozorište i prepoznaju i dobre predstave i dobro odigrane uloge, kažu, ovaj glumac je taj lik.
I sad, za vas često to kažu, gospodine Martinoviću, kada vas gledamo u ovim nekim drugim predstavima, ali kako sad u ovoj predstavi, čak i vaše kolege su rekle, on je baš taj pas. Kako ste vi to uspeli da nas prevarite, da mi zaista poverujemo da to nije Saša Latinović, nego je to... Ja sam svoj doktorski rad pisao na tu temu, u suštini. A to je kako, u stvari, objekat na sceni postaje subjekat. Odnosno, kako nešto neživo postaje živo. I stvar je... Sad ću ja to, jel da vam ne bi filozofirao i pričao... Možete slobodno. Ne želim, mislim da nema potrebe. Zašto? Zato što je to jednostavna stvar koju nije lako sprovesti, jel? Kad je kažete, onda zvuči jako jednostavno. Međutim, stvarno treba da budete, jel, dobar glumac pa da to sprovedete, a to je da verujete da je to zaista tako. I na sceni, scena je jedna vrsta rentgena i tamo se zaista sve vidi. I stvarno vidite kada je neko potpuno u svojoj ulozi, odnosno kada i sam veruje da to što radi, ne radi on u svoje ime, nego radi u ime tog nekoga. Dakle, nije u pitanju šizofrenija. Dobro, da. U pitanju je, jel da, svesno korišćenje određenih sredstava kojima vi, jel da, uz sobstveno uverenje da to radite iskreno i potpuno, jel da, manifestujete preko scene, jel da, publici pokazujete da ste to, jel. E, tako i lutkari, verujući u to da je taj predmet zaista živ i poklanjajući mu svu svoju pažnju, sve svoje emocije, potpuno svoj glas, predano, znači umanjujući potpuno svoju telesnost, prebacujući potpuno pažnju na objekat koji animira, oživljava predmet, oživljava lutku i ta lutka verodostojno postaje ono što njegov vlasnik, njegov vaspitač, jel da se vratim na to, vaspitavamo lutku, jel da animator u stvari želi da ona postane. I to je, kako kažem, to je tajna, odnosno to je ključ. A taj ključ se postiže predanim svakodnevnim radom, dakle nečim što, ispitujući sve mogućnosti, sve moguće aspekte tog lika, kako bi on reagovao u ovakvim situacijama. Naravno, uvek mi glumci polazimo od sebe. Prvo ste vi sami sebi izvor nekih informacija. Ja u datim okolnostima, kako bi, jel da, to Stanislavski, jel da, po različitim tim glumačkim školama se išlo. Prvo mi krećemo iz sebe, prvo krećemo na to kako bih ja reagovao u situaciji u kojoj se nalazi moj lik. A onda kasnije, iščitavajući dalje, jel da, jer sve piše u toj drami, to što treba da se odigra, piše već tu, jel da, pronalazeći šta je to sve što tu piše, dajemo tom liku određenu vrstu karaktera, odnosno detaljnije ga karakterizujemo, jel? Da. Odnosno, izvlačimo ono što se razlikuje od toga od mene u datim okolnostima. Jer, kako vam kažem, nisam baš siguran, možda i bi Saša Latinović bio zanimljiv na sceni, ali Saša Latinović sam nije izabrao da bude na sceni kao Saša Latinović, već kao Saša Latinović u ulozi tog nekoga, odnosno više taj lik nego Saša Latinović. Tako da, mislim da je to tajna i hvala svima koji su to primetili. Pa jeste, to se primećuje. Da vam kažem, glumcima to jako znači. Glumcima jako znači da im date potvrdu njihovog rada. Mislim da je to, naravno, ima još profesija, ali glumačka profesija je vrlo, kažem, emotivna. I vi se lično, emotivno jako puno dajete. A znate, kad se jako puno dajete, to je nekako je dečije. A dete, ako ne dobija potvrdu, odnosno ako ne dobija ljubav i odgovor na to, misli da nešto nije u redu i da negde greši. I onda pokušava da traži način, a gde ne grešim, u kakvim postupcima ne grešim, jel? I tako dalje, i tako dalje. E, tako se ponašaju glumci. I onda je glumcima jako važno. Evo je poruka publici, dakle, kad sretnete glumca, slobodno se najavite na ulici i recite mu da je bio odličan u nekoj od uloga. Dakle, mislim da bi to, da to svakom glumcu prija, čak i onom najvećem namćuru od glumaca, jel da, prija da čuje pohvalu od publike, jer mislim da je
to ono za šta glumci rade u suštini. Evo, ja sam to uradila, moram da kažem, pre jedno mesec dana, dvojicu glumaca iz predstave Tri musketara, vaše mlađe kolege, uz Majovinu sam presrela, uglavnom poznajem sve glumce u pozorištu mladih, a ovo dvoje mlađe glumaca nisam lično upoznala. Ja sam rekla, ja moram da vam kažem da ste bili odlični. I očigledno da im je to prijalo. Da. Ja verujem da je tako. I nisam, kako kažem, nisam ni od jednog kolege čuo da se oglušio na to kada mu neko od publike priđe. Čak, recimo, meni je bilo, kako vam kažem, jako je zanimljivo i zabavno. Deca vas ne gledaju. Kad igrate za decu, deca ne gledaju vas kao glumca. Niti su fascinirani vama kao glumcem, nego tim likom. I to je. I vi ste taj lik i tako su vas markirali i to je to. I kad vas sretnu, oni traže od vas da budete taj lik. Ne da vi budete privatno. Ne da vas privatno hvale, da ste, jel da imate divne veštine, da ste divan glumac i tako dalje. Ne, nego ste vi to i to od vas očekuju. I čekao sam na autobuskoj stanici neki autobus i na staklu autobusa koji je stao, u koji nije trebalo da uđem, jel da, je sedela baka koja je držala unuka u krilu i onda me je baka prepoznala pa je pokazivala, onda on gledao, tako gledao da me prepozna i sve mahnuo i on nije bio siguran tačno kome maše, ali je i to bilo divno. Kako vam kažem, i to je, da, divno je kada vas publika u stvari prepozna i kada vam, kada je reakcija pozitivna, dakle, divno je kada vas prepoznaju u pozitivnom svetlu. Ali ovo kada ste govorili da vi to predano radite, vežbate, da bi iznali tu ulogu. Da li se, pričamo o lutkama i o lutkarskom pozorištu, da li se to kod nas uči na akademijama? Pa, i koliko se tome posvećuje pažnje? Da, evo, ja sam postao glumac u pozorištu mladih zahvaljujući nekakvoj vrsti, recimo, radionice koju je tada držala Emilija Mrdaković, tada Mačković, naša rediteljka iz pozorišta. Koja jeste školovana baš za... Tako je, da, jeste, ona je u Bugarskoj, tako je, vršila školu. I držala je nama na akademiji, mi smo tada bili, mislim, četvrta godina studija i držala nam je nekakvu vrstu radionice, neki kurs, koji nije bio obavezan, pohađao ko je hteo i tako dalje, i tako dalje. I tada sam dobio, ona je donela nekakve predmete, dala nam ih da se igramo njima, ja sam se zaigrao nekakvim Ofingerom i to je bilo jako zabavno jer je taj Ofinger mene nešto jurio pa se on onda zakači pa vi ne možete da ga otkačite i to je jako bila, mislim, kako kažem, bila je živa ta moja vežba. I Emiliji se to jako dopalo, a pošto smo mi tada već radili Momke iz benda, igrali smo također jednu od kultnih predstava pozorišta mladih, mi tada još uvek nesvršeni glumci, Emilija se odlučila da me pozove da sa njom radim i sa njom i Slobodanom Ninkovićem, čiji sam ja komadić i komadić koji nedostaje lutkarsku našu, moju prvu lutkarsku predstavu. I ja sam tada već bio zaposlen u Zrenjaninskom pozorištu i tamo sam bio zaposlen samo 3 meseca. Nakon 3 meseca su me preuzeli u pozorište mladih u Novom Sadu, jer sam ja na to naravno pristao, želevši da igram u predstavama koje imaju i lutke. Ne znam kako, nisam, kad sam upisivao akademiju, stvarno nisam razmišljao o tome da ću ikada biti glumac lutkar. Da. Ali, eto, sticaj okolnosti je tako hteo i meni je to jako zabavno i zanimljivo. Jako je teško. Da vam kažem, fizički je, čini mi se, dvostruko napornije nego igrati u dramskim predstavama uživo. Te probe su fizički iscrpljujuće. To vam stradaju i kičma, i leđa, i ruke, i noge, jer vi dubite na glavi, držite lutke zubima, nogama, rukama, kako god stignete, samo da ta lutka bude živa, da to što radite na sceni bude živo. Vi nekad animirate scenografiju, ta scenografija mora da živi. Dakle, stvarno, fizički je izuzetno naporno. Sećam se da smo u toj Beloj bajci smo sve vreme držali platna u različitim pozama i to onda vi stojite u jednoj poziciji 10 minuta ili 15, ne smete da se drmate jer odlači pažnju, onda to morate stojite mirno, da ne, dakle, jako, jako, fizički je izuzetno naporno, ali je stil, odnosno efekat lutkarske predstave čarobniji od bilo koje dramske predstave. I vi dobijete jednu scensku čaroliju potpuno. E sad,
Mi to u školi ne učimo, dakle, bilo je tada, kada je Emilija nama to predavala, i onda je postojala jedna velika rupa neimanja lutkarstva na akademiji do pre 3 godine, kada sam ja dobio priliku da imam 2 izborna predmeta na akademiji. Jedan je uvod u lutkarski teatar, druge su osnovi lutkarstva. I imaju prilike da ga biraju i studenti muzičke pedagogije, i likovnjaci, i glumci. I imam glumaca svake godine, biraju taj predmet, verovatno zato što sam im ja zabavan, ali postanu im i lutke zabavne. Dakle, moj cilj je u suštini da im približim lutkarski teatar, da ga ne smatraju manje važnim ili manje vrednim, ni da nekako steknu uvid u to šta je lutkarski teatar. A da li će se oni lutkom baviti kasnije, odnosno igrati lutkom, to za takvu vrstu obrazovanja bi trebalo malo više. Malo više vremena. To su dva jednosemestralna predmeta i to jako brzo prođe. Jedan semestar vam jako brzo prođe. Dovoljno, mislim, mi uradimo 1 ili 2 vežbe u jednom semestru. I to je ono što radim trenutno. I još jednu stvar, pokrećemo na akademiji. Trenutno se završava cela procedura i šalje dalje, odnosno, kako kažem, napisan je program, a šaljemo ga na akreditaciju. To bi trebalo da bude master studije, dakle, glumci koji završe osnovne studije bi eventualno mogli da biraju dalje da idu 2 godine na master studije lutkarstva. I to su nam... To je ovde kod nas, to je naša akademija u Novom Sadu. Jedina akademija u Novom Sadu, u našoj državi, ima predmet lutkarstva za glumce uopšte. Dakle, ni na jednoj drugoj našoj akademiji se lutkarstvo ne izučava i studenti nemaju prilike da se sa time sretnu. Dakle, jedino mi to imamo i čini mi se od 2024. 2025. ćemo imati prilike, ako sve prođe kako treba, jer od te školske godine ćemo imati mogućnost da upišemo prvu klasu master studenta lutkarstva. To nam je na master studijama pozorišni oblici na kojima imamo primenjeno pozorište i lutkarsko pozorište, odnosno lutkarstvo, tako da ćemo naizmenično svake 2. godine primati jednom klasu primenjenog pozorišta, 2. godine klasu lutkarstva. Da, ali kada ste spomenuli Bugarsku i kada ste rekli da postoje lutkarske predstave za odrasle, ovde kod nas još uvek su u manjini te lutkarske predstave za odrasle. Evo tu Emiliju, našu dragu, spominjemo večeras. Nadam se da ćemo imati priliku da i nju ugostimo, da ćemo imati priliku da i nju ugostimo ovde kod nas na televiziji, jer i ona ima o čemu da nam govori, kada je posebno ova tema u pitanju. Ali, osim te njene predstave o žalošćena porodica, gde zaista se pojavljaju te čudnovate lutke, koje su i napravljene kod vas u vašem pozorištu, tek u nekoj predstavi se još pojavljuju lutke. Mislim, kada govorimo o predstavama za odrasle. Pa nemamo mi, kod nas i pozorište, čak i klasično pozorište, nije toliko posećeno. Nemamo mi nekakvu kulturu odlaska u pozorište. Mislite? Pa mislim. A zašto su onda ove vaše predstave, mislim, zašto je sala uvek puna, bar kad ja dolazim? Ali ne igramo mi toliko često i to je, da, i onda mi ostavimo prostora publici da se ona nas uželi. I imate vi publiku koja je redovna, kao što ste i vi, pa onda dolazi više puta na istu predstavu da pogleda. Ja, zato što je predstava dobra, ne zato što vi samo volite da idete u pozorište, jel, meni je jasno. Možda mi ne pravimo predstave po ukusu većeg dela publike, možda, mislim, kako vam kažem, stvari uvek imaju 2 strane. Da, opet ću vas prekinuti, izvinite, zapamtite. Vi ste mi sad pre neki dan, kada smo se dogovarali, rekli da su vaše predstave gledljive. Šta to znači? Znači, ja kažem da su odlične, a vi ste rekli, one su gledljive. Hajde to da mi objasnite. Pa, razumljive su većem delu publike. Vi imate, dakle, mi sami, mi kao umetnici, jel da, volimo da istražujemo nove forme. I to nam je nekako u krvi, tako nas uče na školi, jel. Poenta jeste da vi pravite zaista vrhunsku umetnost. Ono čime sam i počeo, otprilike, ali se vrhunska umetnost ne rađa baš svakog dana i ne možete vi svakog dana doći do vrhunske umetnosti. Onda, s druge strane, ta neka umetnost, mislim, kako kažem, ona
bi trebalo da bude razumljiva svima, ali se ne desi baš svaki put da je razumljiva svakome. Dakle, potrebno je posložiti sve stvari i sve kockice na svoje mesto i kada se one poslože, vi imate vrhunsku umetničku predstavu, poput toga na Vukovom tragu, koju bi gledali svi stalno i imate opet vrhunske umetničke predstave, ali koje nisu za toliko široku publiku. I, recimo, metamorfoze koje smo pravili u pozorištu mladih, dakle, one ostaju nedorečene možda nekome kome mit o Jasonu i Medeji nije toliko poznat. Ja sam je režirao, ako sve nedostatke možete meni na račun da pripišete. Jel, evo sad, kad već pominjem te stvari. E, a kod nas imate repertoar koji je, kako kažem, nekako široku, baš zato, verovatno zato što mi igramo i za decu i za odrasle. I onda nekako i kad pravimo to da budu gledljive širem delu publike. I zato mislim da su gledljive. Da, jer ovaj, ono što ste spomenuli baku, dakle, na te vaše deče predstave dolaze roditelji sa svojom decom, bake, i uživaju. Isto kao i deca. Ali sad ova predstava Tri musketara, tu sam videla da je čak, da su organizovano, čini mi se, školska deca došla. Mada je predstava za odrasle, nije za decu. I onda sam ja Aleksu, kada je prošli gostova tu kod nas na televiziji, pitala... Što se kaže prošle godine. Prošle godine, da, prošli put, prošle godine već. Pitala da li je to predstava za decu, da li bi deca trebalo tu predstavu, vidim da deca uživaju. Bez obzira što neke scene možda nisu baš primerene dečjem uzrastu. Dakle, svaka dobra predstava je dobra za svaku publiku, osim, kako vam kažem, postoji sadržaj koji je primeren ili neprimeren određenom starosnom dobu gledalca. Ili nešto mu je razumljivo, a nešto mu nije razumljivo, jel da neće dete razumeti, ne znam, nijakakvu filozofiju, bit će mu dosadna, jel, i tako dalje, i tako dalje. Musketari su jedan zabavni, pa nije musical, mogao je da bude musical, malo mu fali do musicala, ali je jedan dobra komedija sa igranjem i pevanjem. I mačevanjem, nema pucanja, ali ima mačevanja. I vrlo je zabavan, to je jedna vrsta bulevarskog pozorišta, dakle, to je, mislim, klasičan sistem, odlično je napravljena, reditelj je to sjajno uradio. On je vrlo vešt u tim stvarima, i tako dalje, i tako dalje, i ona je zabavna i deci, i mogu je gledati deca, naravno, opet, mislim da nikako ne bi trebalo da budu mlađe od 10 godina. Da. Pa nadalje. Dakle, mi smo, kada smo je pravili, želja našeg direktora, jel da tada je to postavio pred reditelja, a to je da bude od 7 do 77, odnosno da bude neka vrsta, ono što Amerikanci volili da kažu, porodični film. Da. E, tako, smo mi pravili jednu porodičnu predstavu na koju dolazi komplet porodica, jel da, roditelji sa decom ili bake i deke sa unucima, tako je, i možda čak i bake i roditelji i deca, mislim i deke, da ih ne izostavimo, i svi uživaju. Eto, kada su rađeni musketari, to je bio jedan od, kako kažem, zahteva ili uslova ili kako god već. Da bude napravljena. Da, da bude napravljena. Da se kao zabavnik. Da, da, da. Da bude široka. Da, da. Gledljiva. Da, uključit ćemo i gledalce. Nadam se da će se uključiti, jer imamo problem kada ne govorimo o politici, onda baš nisu raspoloženi, ali nadam se da ćemo... Ja ne bih volao da govorimo o politici. Nećemo o politici, nema politike večeras. Zato sam ja i odobrala da... Evo, kako smo završili prošlu godinu, da i ovu započnemo s jednom lepom pričom o kulturi, o pozorištu, o glumcima, o umetnosti. Sad sam nešto htjela da vas pitam, pa sam zaboravila. Otišla mi misao, ali nema veze, vratit će se. Možda smo i o nečemu već počeli, pa nismo završili. Da, nešto smo... E, da, to što sam htjela da vas pitam. Da li ipak postoji mogućnost, neke stvari se menjaju, da mi dobijemo i to lutkarsko pozorište za odrasle? Pa, mi radimo na tome. Mi pokušavamo da pokrijemo sve to. I trudimo se. Naš ansambl je mali za sve ono što bismo mi voleli da uradimo. I nismo ni svi podjednako zainteresovani, kako kažem, i toliko, kako kažem... Nekako to lutkarstvo, čak i među nama, glumcima, jer pošto ne postoji škola za to i nekako, čim nemate školu, onda je to nekako neutemeljeno, to ostaje nekakva vrsta narodne umetnosti. Ili kao kažu zanata. Ili zanata. I onda se glumci nerado baš prepuštaju igri lutkom.
više vole da su oni u prvom planu. I sad, naravno, kad se vi sa time više bavite, vi onda shvatate ozbiljnost svega toga, pa vam bude jasno zašto to nešto mora ovako ili onako i prihvatite to i onda dobijete, u suštini, jel da, na kvalitetu. A za takvu stvar bi trebalo, trebalo bi da dovedemo nekoga sa strane, trebalo bi da nam neko ko ima nekakvu vrstu tradicije i škole u vezi sa tim nalo nešto odškrine neka vrata, jer očigledno mi ne možemo baš sami da dođemo, dopremo do toga. Sjajna je bila Emilina predstava, sjajna je bila Ožalošćena porodica. I luke su bile sjajne i tako vi ste svi bili sjajni. Da, da, ono, ali ne igra se više. Ne igra se, da, ne igra se već dugo. Dugo se ne igra, kao i svaka predstava, ona imala svojih sjajnih momenta i kao i svakoj drugoj predstavi mogli bi se naći neke nedostaci ili nešto što bi se moglo promeniti. Ali poenta u igri lutkom jeste da u stvari igrate i radite ono što živ glumac ne može. Jer sve što može živ glumac da odigra na sceni, treba prepustiti živom glumcu, jer je on uvek življi od bilo koje lutke. Ali ono što lutka može, a glumac ne može, treba to dati njoj. I onda je divno je kada u toj predstavi, jel, pošto se svi tamo kriju iza nekakve maske, jel, da svi se pretvaraju da su pravi rod pokojnikovi, da su ga najviše ožalili i tako dalje i tako dalje. Divno je kada se u suštini pokazuje njihova lica, koje više nisu njihova lica, nego iz njihovih utroba izlaze lutke koje oličavaju u suštini njihov karakter i ono što oni zapravo u biti jesu. I to je ta poetika koju lutka da. Vi ne morate kao glumac, ne morate da igrate preterano, ne morate da pravite od svog tela nekakve voštane likove, nego uradi lutka umesto vas, pritom tad može da vam otpadne glava, može da vam otpadne ruka, možete da letite, može da se transformiše lutka, lutka može da se nađe u poziciji u kojoj realno bi možda mogao neki cirkuski... Da izvede. Da, akrobata, da izvede to nešto, ali vi to lutkom uradite neverovatnom brzinom i to bude fascinantno. Možete da zamenite glave lutkama, da odjedan put ne mislim istom glavom, a onda je simbolika na sceni potpuno drugačija i publika to drugačije čita. I u tome je predstava koju je Emilija pravila bila u suštini super. Zašto? To je bilo potpuno jedno drugo čitanje Nušića, s tim što se u tom procesu, eto, to bi možda mogla biti zamerka eventualna, a to je izgubio se taj Nušićev humor. Dobili smo stvarno baš ono o čemu Nušić piše na veseo način, kitnjasto, jel da, ono čemu se mi u stvari smejemo. Dobili smo zaista onu pravu priču, šta je tu ispod. Da. Hajde da uključimo gledaoce, imaćemo toliko vremena i da vas još nešto pitam što sam planirala. Poštovani gledaoci, jako je zanimljiva ova priča i ovaj razgovor sa gospodinom Latinovićem. Broj telefona 021-522-733. Ako baš nemate šta da pitate, evo, ja ću vas pitati da li odlazite u pozorište, koje vam se predstave najviše dopadaju, šta biste možda voljeli da gledate u Novom Sadu, neku predstavu koju, evo, na primjer, Kosa, da spomenem i Kosu, Pozorište mladih, to je ipak bilo za Pozorište mladih atrakcija. No, o tome smo govorili sa Aleksom kada je gostovao. Pre nego što se neko uključi, spomenuli ste Zrenjanin. Vi ste došli u Novi Sad, ali niste napustili vaš rodni Zrenjanin. Znači, vi igrate i u Zrenjaninu i ovde. Da, ja imam tu sreću da su me nakon nekog, boga mi, dugog vremena pozvali da igram u predstavi koju je režirala Olivera Đorđević, Večera budala. I ta predstava je, kažem, hit u Zrenjaninskom pozorištu i divno je što i dalje traje. Ona je, mislim, da je nastala pre 8 godina, ako ne, a možda greši, možda sam i preterao. Možda ima 6, recimo. Ali je, da, divan period i nakon te predstave, i pošto je ona izuzetno uspešna, onda smo imali još jednu predstavu, isto nakon, čini mi se, 2 ili 3 godine od nje. Prso, isto komedija i izuzetno je posećena, publika traži kartu više kad god je stavena repertoar i ja sam jako ponosan na to. Zrenjanin ima dobru publiku, ali imamo nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo? Dobroveče, sreća Nova godina, Hristos se rodi. I vama srećna Nova godina. Izvolite. Pa, ja volim društveno angažovane teme. Znači, celog života sam
to nešto gledao. Golubnjaču sam gledao kad nije smelo da se gleda. Esa Čimić ili tako nešto je bio, pa šta je znam, pa Siniša Kovačević bio, tako. Esa, sećate tih predstava? Da, da, kako da ne. Pa Bure Baruta, pa... Tako da su mene te teme koje su za taj mainstream bile zabranjene, to je mene interesovalo. Sad, nažalost, nema takvih tema u pozorištima. Imam neke predstave od 506. godina koje se zovu klasicima. Ono što mene interesuje, to su trenutno društveno angažovane teme kojih, nažalost, nema po našim pozorištima, a ja bih volao da ih vidim. A odakle zovete? Iz Beograda zovem. Aha, dobro. Dođite u Novi Sad, u pozorište mladih. Ima angažovanih predstava u pozorištu mladih. Hvala najlepše. Hvala vama što nas gledate u Beogradu. Evo, Deca pakleljne pomoranđe, vrlo, vrlo angažovana predstava i vrlo u skladu sa vremenom u kojem živimo. Pozorište uvek bilo ogledalo društva i uvek ste vi, tako i sada to reditelji rade. Dakle, vi kad god imate predstavu, jel da, kakva god da je tema, dakle, naravno, na Vukovom tragu, predstava sa kojom smo počeli, takođe obrađuje jedan društveni moment, jel da to je ta zlatna groznica u Americi i izrabljivanje pasa, izrabljivanje ljudi, jel da, u krajnjem slučaju, jel da, kad okrenete priču, taj pas je mogao biti bilo koji čovek koji je odveden na prinudni rad. Dakle, svaka predstava je i društveno i politički, jel da, onda angažovana. I imate izuzetan spektar predstava, pogotovo takva vrsta pozorišta, to političko pozorište je vrlo aktuelno i ono se vrlo često radi po našim pozorištima. Andraš Urban pravi samo takvu vrstu predstava i ono cvake, pa čak i one koje nije politički angažovana, napravi politički angažovanu predstavu. Boris Lješević to jako lepo i decentno ume da uradi. Kohan Mladenović to takođe redovno radi. Dakle, vi ćete maltene u svakoj, ako ne u 100%, ali ajde u 98% predstava na svim repertoarima naći nešto što je izuzetno politička tema, aktuelna. I u vašim predstavama, ja sam to primetila, da skoro u svakoj predstavi u pozorištu mladih ubacite vi. Da li je to improvizacija ili je to već... Da, pa mi smo imali, recimo, imali smo divnu predstavu koja je bila potpuno skraćena istorija Srbije, koja se ne igra već neko vreme i neće se ni vratiti, ona je sklonjena sa repertara, ali je bila izuzetna oštrica našeg, kako da kažem, srpskog mentaliteta i nastanka srpske države uopšte. Pa smo onda obrađivali od mitova o poreklu Srba i tako dalje, pa do, jel da, savremene, moderne Srbije u ovo... I dok te ja hranim i oblačim, i tu imate dosta. Dok te ja hranim i oblačim, tako je da ona je oštrica politička, ali u smislu toga kako vaspitavajući vaše dete, odnosno kako država utiče na to kako vi vaspitavate vaše dete, čak i tu to se ogleda u toj predstavi. I ta predstava se još uvek igra i ja preporučujem. Tako je, slobodno. Ko nije gledao, ja sam gledala nekoliko puta. Ali isto na vreme rezervišite sebi ulaznicu. Da, moramo to da uredimo na vreme i moramo da pazimo na vreme. Ostalo je još malo do kraja ovog razgovora, nažalost, samo 50 minuta trajemo. Spomenuli smo Zrenjanin, to sam htala da vas pitam, znači ipak niste zapostavili ni svoj rodni grad. Ne, izuzetno se radujem i ja volim da odem tamo da igram. Dakle, to je čarobni užitak takođe, za mene lično. Te dve predstave, pogotovo ta Večera budala, tu baš imam onako veliku ulogu, sve vreme sam na pozornici. I publika isto tako diše sa mnom, dakle, to je... Da. I ovo što ste rekla, da ćemo imati vremena na vaš rad na fakultetu, sa studentima, sa glumcima. Kako to izgleda? Zašto danas neko želi da bude glumac? I zašto ste vi poželili da bude? Da li ste vi želeli da bude? Da, pa jesam. Od nekog osmog rada. Do tada nisam ni znao šta bih želeo da budem, a onda sam se nekako obreo u tom dramskom studiju, slučajno u Zrenjaninskom pozorištu. Drugarica me je povela da je držim strah. Da je čuvam strah. I od straha. I
ostao sam tamo. I onda sam, i to je jedna divna priča, mi smo u povodom Galeba koji je režirao Boris Lješević kod nas, pričali upravo o tome kako smo postajali glumci. I onda je kružila, to je zanimljivo, kružila priča po Zrenjaninskom pozorištu, odnosno, to je kao, jel da, urbana legenda pozorišna, pa su mi tada rekli ti naši nastavnici Svjetlana Utješanović i Milo Ivanović Buca. Kazali kao da onaj ko bude osetio miris mastiksa, a mastiks je lepak kojim se lepe sva maska na lice, ko bude osetio miris mastiksa da će zauvek ostati u pozorištu. I taj dramski studij je izgledao tako da mi godinu dana radimo na nečemu i onda imamo jednu prezentaciju toga javnu. I ja sam insistirao da se meni zalepe brkovi. I da mi se zalepe brkovi i nije važno da li to treba ili ne treba, ja hoću da mi se lepe brkovi i zalepiše mi brkovi i onda ja kažem da je ovo u toj predstavi. I osetio sam miris mastiksa i evo me u pozorištu. Dakle, ja mislim da bih mogao da radim gomilu drugih stvari, ali mislim da nijednu ne bih voleo da radim ovoliko koliko radim. Odnosno, jel, kad volite to nešto, onda vam to nekako nije posao, to vam je onda ljubav. A deca to iz istog tog razloga biraju, odnosno mladi, ajde da ih ne zovemo više decom, to su 18 godina, pa već nisu više deca. Biraju upravo iz toga da se negde pronađu, da se nekako dokažu, da možda čak i istražuju samo sebe, pa onda kroz taj proces, jel da shvate na kraju koliko žele ovim da se bave ili ne. I divno je što mi svaki put imamo veliki broj kandidata, iako taj posao, naš posao nije nikako unosan. Dakle, vi od ovog posla, pogotovo igrajući u pozorištu, živite, jel, okej, niste gladni, niste na ulici, ipak imate neka sredstva za, kako ja kažem, ono, da obezbedite sebi, ne mogu da kažem, ali eto, ugodnu egzistenciju, ali od ovog se posla niko nikad nije obogatio i vi ćete vrlo često čuti za naše jako velike glumce kako su, jel da, na kraju završavali u bedi i tako dalje, tako dalje. Dakle, ovo nikad nije bio posao koji je donosio velike novce, osim ako naravno ne snimate za američko tržište. Da, da. Tako da ovaj se posao radi zaista iz ljubavi i kad vidite da se neko bavi glumom, pogotovo u pozorištu, onda budite sigurni da to ne radi iz materijalnih, nego iz nekih drugih razloga koji su vezani. I sad gledajući ove nove predstave u pozorištu mladih, bar ja sam tekla taj utisak, pretpostavljam i naši sugrađani, da se odjednom pojavio veliki broj novih, dobrih glumaca. Mi smo nekako navikli na glumce u Srpskom narodnom pozorištu, na vas koji ste već duže, je li tako, u pozorištu mladih, i sad odjednom mnogo dobrih mladih glumaca. Kako ste vi tu to... To se jednom dešava. To je smena nekakvih nekih generacija. Ali vi ste se uklopili, imam utisak da je jako dobro to funkcionište. Pa dobro, mi nismo toliko prešli. Nismo toliko baš stari, da, uslovno rečeno, da. Pa zato što to je tako po svim pozorištima i nekako sva pozorišta imaju te nekakav, kao i sva carstva, jel da imaju nekakav svoj uspon i onda kada ta ekipa koja je taj uspon napravila polako ide u zalazi, onda moraju da dolaze da se zanavlja. A mi nemamo sreće da može... Kao Vera Krčanose, ali ja mislim da Vera nije otišla da će igrati dalje. Ne, pa mi naravno uvek gledamo da naše kolege što duže, pa čak i ako su u penziji, ostanu aktivni, jer to je... Moja profesorica je imala teoriju pozorište, vam je kao droga sa koje se treba skidati na vreme. Ali vi ne možete da... Dakle, onaj ko je inficiran time, jako se teško s toga... Ne možete da ostane tako, ja otišao sam u penziju, neću više to da radim. Da, da, ne, prosto ne možete. Dakle, glumac ste do poslednjeg daha. Ali, trebalo bi da imamo prilike da možemo mlade da uključujemo češće i više. I sad za to vam trebaju sredstva. I opet vraćamo se, jel da, u krug, opet, evo vam politička tema. Da nisu stalno zaposleni. Evo vam politička tema, tako je, nemamo. Nisu stalno, nemaju stalni angažman u pozorištu, nego su, da. Tako je, nemamo mogućnosti, već mi nikog nismo zaposleni. Na privremenom radu. Da, jako dugo, mislim, više od decenije. Ako ne, mislim, ako ne i dve. Ne, mislim, kako vam kažem, baš dugo neko za stalno da je dobio zaposlenje, nije. Tako da mi sve te ljude... i mlade, jel da, ljude angažujemo po nekakvom ugovoru, onda oni nisu potpuno vezani za našu kuću, naravno traže sebi sreću na različitim stranama i onda kada im se ponudi nešto bolje, naravno da će se odlučiti za to, jel da, što im se više sviđa. I onda vi tako stalno tragate za ljudima od kojih ćete oformite ansambl, to se kod nas
To je naša tradicija. Ne imaju sve zemlje takvu vrstu tradicije, ali mi imamo tu vrstu ansambla pozorišta. Pozorišnog ansambla, da. Pošto smo došli do samog kraja, moramo da završimo. Da li možete da nam kažete šta nas čeka u ovoj godini? Da li neke nove predstave, neka iznenađenja? Da, evo, dolazi nam Jakub Maksimov ponovo da radi predstavu. Tako je, to će biti jako zanimljiva, malo je blago strašna priča. Predstava će se zvati Koralina, postoji film, istoji meni, da, i tome se jako radujemo, to nam je u februaru. Inače, sada, naredne nedelje, 27. čini mi se, možda grešim, ali molim vas, proverite, znači tu negde od 26.7. nam je premijera Revizora u pozorištu, to nam je koprodukcija sa Srpskim narodnim pozorištem. To sam čula, da. Da, evo, ja sam sad s te probe došao ovamo, ja samo lektorišem, ne igram, tamo sam saradnik za scenski govor. Pošto i to predajem na akademiji, ja sam pre svega profesor scenskog govora, pa onda otkarstva. Da, počeli smo, pa nismo uspeli da završimo sve. Svašta, da, imam razne titule, jel? Onda nakon toga imamo Jakuba, posle toga imamo festival, drugi naš festival Novosadske pozorišne igre, na kojem okupljamo, po našem sudu, najbolje predstave iz sveta za mlade i decu. On će se dešavati početkom aprila, to je nešto oko 6. aprila na taj festival. Mi pozivam sve da dođu na sve predstave, jer je to stvarno doživlje i događaj. Onda bi trebalo, ne znam da li ću ići sad hronološkim tačno redom, trebalo bi da radimo Porodicu Adams. I to bi, čini mi se, da bi trebalo da sliči nekakvom mjuziklu, ali nisam siguran. Onda bi trebalo da, koliko imam informacije, trebalo bi da radimo prvi tamburaški mjuzikl u Srbiji. Da, i Oca Adamov piše. Novi Sad i tamburaški, najzad, da. Tako je, da, i Oca Adamov je zadužen za muziku. Postoji nekakav tekst, ali on i dalje stvara i piše. Mislim da nam je direktor i pronašao i reditelj, ali još uvek nisu pouzdane informacije, ja o tome ne bih da pričam. Dobro, poznat ćemo mi direktora ponovno. Tako je, zovite ga, on će sigurno moći da vam kaže. I ima još, Emilija bi trebalo da radi po muzici Aleksandre Vrebalov lutkarsku predstavu, Ksenija i Vuk, i tako, eto, imamo zanimljivih stvari. Znači, bit će posla i bit će za nas koji volimo pozorište, zadovoljstvo da dolazimo u pozorište mladih. Da, obavezno. Malo smo prekoračili, ali nema veze. Da, hvala vam mnogo što ste se odazvali pozivu. Nadam se da ćemo nastaviti da se družimo i ovde kod nas u studiju i kod vas u pozorištu. Vrlo rado, dobrodošli ste u pozorište. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas večeras gledali. Ja sam vam i prošli put to rekla, ja evo i sad ponavljam. Idite u pozorište, jako je lepo da malo pobegnete od ovog stvarnog sveta u kojem živimo i da tih sat vremena ili već koliko traju pozorišne predstave, budete u nekom drugom čarobnom svetu. Laku noću.